10:15 i jebem ti led što sam ušao na Instagram i ulazim na Instagram i vidim objavu Cristiano Ronaldo potpisao za Sporting Belvedere. Šta je ovo, brate? Gle ovo. Sramota, brate. Gle ovo. Jebote, ne mogu da verujem, brate. Pa bolje da je potpisao za ono, ne znam, kod Dudije, brate, mislim, no hate, ali, brate, čemu ovo, jebote, led. Znači, ne mogu da verujem, to me jako smorilo, ljudi, bio sam srećan, mislim, i dalje sam ja srećan, i dalje imam ja hype, i kupio sam novu stolicu, i onda će biti gotovo za 3-4 dana, to svi već znamo, realno. Ne, šta je fora, ne mogu da verujem, znači, ja znam koliko Ronaldo ima para, mislim, ne znam, ali znaš šta je fora, Ronaldo, jebote, on sadi njivu parama, znači, on ima u svincu pare, drži svinje i u njih ubacuje, i brate, šta je fora? Kaže, šta je sa glavom? Glava je dobro, brate, samo obrvu sam, ljudi, cefno opet, kao što vidite, i on pređe, brate, u klub koji zbog para, mislim, realno, što to, Ronaldo? Malo sam se razočarao, mislim, nisam, ali kao, što nije, brate, Ronaldo potpisao, na primjer, za Barcu? Šalim se, što